Obožavam. Joj, Bože, šta sam napravila? Za početak pripreme potrebno nam je 1 litra bilo kojeg biljnog mleka. Ja ovdje imam oceno mleko koje sam sama napravila i taj recept imate na našem YouTube kanalu. Pošto je meni ovdje potrebna 1 litra mleka, nisam pravila punu meru, tamo je 5 litara, pa sam pravila 1/5. Sipam u šerpu otprilike 800 ml ovog ovsenog mleka i nosim na vatru. Dok mi se na vatri mleko lagano zagreva, u jednu manju posudu stavljam 6 kašika kristal šećera, pa dodajem 120 grama ili 3 kesice pudinga sa ukusom vanile. Dodat ću i 1 kašiku, to vam je 20 grama vanilin šećera. Možete da stavite i ekstrakt vanile, pa ću sve zaliti s ovim preostalim mlekom. Mogla sam uzeti malo veću posudu, jel da? Ovako, kad loše procenim, onda moram sve lagano. Obično ja sve uzem veće posude i mutim u njima kako bi mi bilo sve olakšano i da mogu i da žurim i da mlatim i svašta nešto, ali ovaj put, eto. Bila mi lepa ova činija, pa rekao, ajde da je stavim u video. I eto, stavila sam je u video i eto, bolje da nisam. Sad mogu da dodam ostatak mleka. Ovo mleko morate da promešate ili da promućkate zato što se uvek nataloži. Tamo dok ja ovo budem izmešala da nema grudvice i mleko će mi tamo provriti. Ovo mleko ne smete zagrevati na jakoj vatri zato što će vam dole se zalepiti. Mora biti neka srednja do jača vatra i da povremeno promešate. Kod ovakve vrste mleka puding zakuvamo pre nego što provri. Kada je već onako toplo do vrelo, sipamo ovu razmućenu masu pudinga i mešamo. Sve ovo radimo na srednjoj vatri. Puding kada zakuvate, lagano mešajte. Možete da pravite i ovako pauze, a kada se zgusne, onda non stop mešajte. I pošto će to biti veoma brzo, preporučujem da se ne udaljavate od šporeta. Skoro je gotovo. Još malo. Ako se ipak odlučite da zakuvate u vodu, na litru vode treba vam 5 pudinga od vanile. Zato što mnogo ređe ispadne kada stavite 3, ali na ovakvu vrstu mleka možete kao i na obično da stavite 120 grama. Evo ga. Puding se skuvao i skidam ga sa vatre. Čim skinem sa vatre, stavljam preko foliju i ostavljam da se potpuno ohladi. Ukoliko žurite, možete da sipate vreo fil u neku drugu hladnu posudu i tako će vam se brže ohladiti. Sljedeće što radim je da napravim koricu od keksa. Potrebno je 400 grama bilo kojeg mlevenog keksa i dodajem 100 grama šećera u prahu. Možete da pravite kombinaciju keksa i, na primjer, oraha, 300 grama keksa i 100 grama mlevenih oraha, lešnika, badema, šta god da volite. Zatim dodajem 100 grama otopljenog margarina. Ova korica nije standardna za ovu tortu, ali ja sam je dodala namerno da bi dobila na visini torte kao i na njenoj količini. I sad nam je potrebno 200 ml bilo kojeg soka. Ja imam ovdje neki radioaktivni. Šalim se. Ovo je narandža i šargarepa. I sad to dodajem ovdje pomalo. Mada mislim da ću trebati da dodam sve. Sve zavisi kakav keks koristite. Ako je ovako kao kod mene neki suvlji, treba će vam sav sok. Ako budete koristili postnu plazmu, mislim da vam sav sok neće trebati. Ukoliko nemate sok, možete da stavite i bilo koje biljno mleko. Možete da napravite više mleka pa da ga iskoristite osim u fil i ovako u keks.
Ako nemate ni to, može čaj ili voda. Ništa neće faliti. Masa za koricu je gotova. Treba vam tacna, treba vam obruč. Acetatnu foliju možete da stavite i ne morate. Posebno ako neko ima viši obruč, ne mora da stavi ništa. Ja sam ih stavila za svaki slučaj. Sad celu ovu smesu naravno za koru prebacimo. Nemojte da perete, treba će vam posle. I sad koru naravno ovako utisnemo. Kada poravnamo koru, nosimo je u frižider. Sljedeće što radim je da otopim na pari ili u mikrotalasnoj 100 grama kakao krem table. Uzmem jednu posudu pa u nju stavim 150 grama omekšalog margarina i dodajem 150 grama kristal šećera. Količinu šećera možete da regulišete po svom ukusu. I sad mutimo sve zajedno. Na kraju sam uspela da ga umutim. Sada uzmemo ovaj ohlađeni fil, skinemo foliju, pa i njega malo umutimo. Opet im zamenimo mesto, pa sad ovaj puding iz nekoliko puta dodajem u margarin. Obavezno okolo i po dnu varjačom ili spatulom dobro promešate, jer evo vidite, ostane neumućenih delova. Pa da nam se to ne desi, lepo sve promešamo i opet sve umutimo. Baza za sva 3 fila nam je gotova. Fil zatim podelimo ovako na 3 dela, pa u jedan deo stavimo 100 grama kokosa. Ko ne voli kokos, možete da menjate orasima, lešnicima, čime god volite. Tradicionalno, u Pesah tortu ide žele bombone. Ovo su naravno posne žele bombone. One imaju na sebi čak i obeležja. Evo ovako možete da vidite. Piše posno. Ukoliko to ne piše, samo okrenete pozadi i pročitate deklaraciju. Na deklaraciji piše da koriste agar-agar želatin, a ne goveđi. I to je to. I u treći deo, ova prethodno otopljena i prohlađena kakao krem tabla. Sve ovo naravno možete da pravite i u mrsnoj varijanti i tada će ova čokolada da bude tamnija. Žele ćemo samo promešati. Ako nećete žele, možete da stavite šta god drugo da volite. Kokos deo ćemo umutiti, a onda promešati. I ovaj drugi deo nam je gotov. I čokoladni deo mutimo. Malo promešamo i ovaj fil je gotov. Ako vam se desi da sipate mlatu čokoladu u hladan krem, dobit ćete i čokoladne komadiće. Možda to niste želeli, ali sad ih imate i ništa ne smetaju. Dolazi na red filovanje. Uzimamo prvo krem koji je najčvršći, a to je ovaj kokos. I njega stavljamo na dno. Uvek biramo krem koji je čvršći da ga stavimo prvog, jer će nam on fino držati tortu. I sad naravno poravnamo. Preko kokosa stavljamo čokoladni. On će dodatno da se stegne u frižideru, a i napravit će lep kontrast. Preko čokolade, naravno, žele deo. Sad, pošto nam je čokolada još dosta mekana, ovako ćemo svuda pomalo staviti ovog žele, da bismo mogli lakše da ga rasporedimo. Pošto ovako sve fino premažem, nosim nekoliko sati tortu u frižider, a najbolje bi bilo da odstoji preko noći. Ukoliko želite, možete odmah da je dekorišete i ne morate. Kada se torta ohladi, umutim 2 kesice posnog šlaga. Koristim ovaj posni šlag i na njemu piše da treba 125 ml vode. Ja ne stavim 125, nego 100. Da budem sigurna da će se lepo umutiti. I ono izgleda ovako. Od gore ću staviti malo šlaga
pa ću to da razvučem. I sad ću da uradim neku malu dekoraciju.